ljudi! Dobrodošli u vlog broj 16. Znači ljudi, dobrodošli u vlog 16. Danas je malo maglovito vreme sa padavinama niskim i velikim namernim. Tako da, braćo, danas šta radimo? Idemo do naše osnovne škole da se slikamo sa nekom decom tamo za kalendar novogodišnji, razumete? Tražili su tamo da odemo, tako da snimat ćemo malo vlog. A od Cistera ide, neka majon! Staru školu da vidimo kako je nekad bilo. Mi smo išli tu pre nekih 10-12 godina. Pa te šta, pre nekih 10 više. Star ne bre, nije više. Jeste? Čekaj, pre 10 godina. Ma ja sam stariji tebe. Ja sam pre 8, ti si pre 10. Ljudi, prošlo je 10 godina. Kad sam bio osnovno, to mislite ljudi. I više. Boj ti, vreme leti, čuli smo a se škola sa staje. profesorom, sa Filipom koji predaje geografiju mi se čini. Dakle da nas očekuju. Tako da evo sad se stignemo, sad će bude ono... Tamo vajde i mlađeg brata, ko je tamo, vidjet ćete mlađeg brata, našeg Luleta. Naravno se da je tamo, evo ovaj lik, šta ovaj radi. I gled tamo ima sneg na planini, da se vidi braćo. Sad ćemo već gledati da to braćo. Sneg brate, sneg, ne vidi se. Ali ovako nema ništa. Ali brate, ovo vreme nekako baš toplo, onako nije preterano hladno, ali je preterano maglovito, razumiješ. Malo magla i prav put. Pogotovo tamo prema Požarevcu, to novo ne daj Bože. Kaže, Polje matrčika atletičar, mala je luda, je. Tako da evo stižemo za neki tren tamo. Za neki tren, za nekih 2 minuta već. 2 minuta to go, jebi ga. Mora se malo da se vozi, da se ide, razumijete. Kad budu navalili. Sutra, šta je se, ovdje neki jutro šta je? Ovo, brat, sad smo to jeblja. Ali došao ovaj da mu pomogu. Tako da više sam da kažem da, sutra je... Da, znate šta sam ja do sad radio od jutros? Čistio sam bole kamenac, ruku do grla ovako. Crko mi igrač, morao sam popraviti, jedno sam to popravio. Evo radi, greje se voda, hvala Bogu. Kupao sam se ići 2-3 dana, brate, starinski, ono, zagriješ vodu, na šporet i kupaš se, jebi ga što. A sad smo završili boljak, tako da... Da, što to da kažem, vidi, danas je, mislim da je četvrtak. Jeste četvrtak? Da, danas je četvrtak i tako da ljudi sutra popodne bi trebao da nam stigne kabel za mikrofon, tako da možda od sutra, ne od sutra, ali od preko sutra će da budu klipovi. Jako, da, što se tiče, sad će vidimo da je, pošto nam... Bolje kvaliteta. Mi snimamo 1080p, ali fora što nam kada konvertujemo smanje na 720 nismo plaćali. Sad će vidimo da kupimo i to, da bude kvalitet kao što jeste. Mnogo je bolji kvalitet ovako, ali kada ga konvertuje mnogo je sranje. Tako da sad ćemo i to popraviti. Tako da očekujte od ponedeljka max kvalitet i max zvuk. To će bude baš odlično. Ali nemamo taj adapter pa smo ga naručili pa treba da stigne u petak. Pa znate kako to ovdje već ide u Srbiji. Sve mora se čeka, nema, te ovo, te ono. Tako da evo stižemo još malo u školi pa se vidimo za neki trenutak. I evo je ljudi naša osnovna škola Veljko Dvošević. Znači, ovo su deci. Gde su braća? Gde su braća? Tako da ljudi, gde ste braća? Evo stigli smo ispred naše osnovne škole. Gde smo išli pre jedno 10 godina skoro. Tako je, pre jedno 10 godina. Tako da sad... Malo pala škola, ali jebi ga braću. Vidite, ovdje smo nekad igrali košarku. A ovdje je teren za fudbal. Vidite, mi smo sad ovdje stalno igrali fudbal, stalno, a dok ovi sad novi oni ne igri. Ne znam, ne još loptu da šutiraju, ali dobro, sad je drugo pitanje. Samo da. Mnogo lepo mjesto za zezanje. Tu nam je... Šta? Tu je drva za granje, čekaj da samo da izlumiram. Op. Tu nam je gore crkva naša. Tako da, to je to, deo. Sad će lagano, sad će da izađe ovaj, slikamo. Tako da, laki se trenutno slika. Skoro već Amerika. Evo ljudi, javljamo se sad, završili smo slikanje, bili smo malo postali da posjetimo stare đake, to jest nove đake i tako. I sad idemo po jednog druga, treba da ga vozimo za grad da bi podigao neke pare, nema pojma nija šta, tako da
bit će ovaj vlog malo interesantniji, ono, trajaće duše, tako da uživat ćete. Tako da će budemo malo i po gradu, neko piće, nešto... Da, svaki dan ko nas piće, razumete? Razumete, se šta da radiš? Mi moramo tako, nemamo gdje, sediš kući, sad sam kupio neki PlayStation pa se zabavamo po kućama, igramo futbal, malo Tekken, Mortal Kombat, bit će svega. Tekken je dobro, Tekken je dobro. Ima Filip Tekken, tako da. Ozbiljno? Da, to smo se dogovorili neki dan. On ima 2 joysticka, imam jedan, da imamo 3, da možda igramo. Tako da ljudi, idemo sad po druga pa se čujemo kad stignemo u grad, tako da čao. Evo ovako ljudi, nismo bili ipak za Kučevo da podignem drug pare, pošto nešto imao neke komplikacije, nemam pojma šta, nisam vam to snimali. I tako da evo sad objavljujemo vlog i vidimo se sutra u vlogu masu broj 17, tako da uživajte, bacite obavezno subscribe, like i share. I braćo, znači idemo, gazimo do 40k lagano. Tako da, veliki poziv, čao.